Pozdrav što moji nove, danas li to štiti naš nama Andrej i danas smo u Beo shopping centru i ovo je specijal za 8000 što je moja prva majica. Danas ćete vidjeti moju prvu majicu, krenu. Sad ćemo u Beo i sad snijemo moju prvu majicu. Isto ne bilo proživali. Vidimo što niko je sve malo. Sve se mi ne čekaju toliko, da se dere što smo u shopping centru. Ja imam jedan primjerak i za 10.000 ide proizvodnja, a sad smo na 9.210 kartica, a da imaš ti nešto kaže da će se pa ne. Ne baš, ali biće, ali samo da vam kažem, biće jedan video sa majicom. Biće, evo mi to. Nešto ovaj prvi papir. Ali nisam znao da ovo postoji. Čekamo sada u redu ljudi i kako se zove, vidim koliko će trebati. Majice su pravili 3 sata i čekat ćemo nekoliko faze 5 minuta, a ti ja nemaš nešto da kažeš? Nema ništa, da. Znači malo ga se namati potavljamo, meni je malo sramota što ima mnogo ljudi i čudan mi osjećaj što čujemo kute i kako se zove... Ajde. Ljudi, vidite moje majice, znači, baš sam tebe, ovo sam smišla u godinu dana, ali svako došla na moje, oceni Andrej 1 super ljudi, znači, ovo samo ja imam ovu majicu, a 10.000 ide proizvodnja i vi ocenite, vjerujem nešto, ovdje piše da za Enkelman moja omiljena boja je crvena i vidjet ćemo se u sljedećem videu. Ćao!